Vreme je za prelistavanje. Sa mnom u studiju koleginica Jovana Bratić i direktor borbe Andrija Jorgić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli, da iskoristimo odmah priliku da svima koji danas slave Srpskoj pravoslavnoj crkvi, svim vernicima, Svetog Nikolu i naravno da provedu u blagostanju, a našim sunarodnicima na Kosovu i Metohiji da poželimo puno mirnih dana, prospavanih noći i da u narednoj godini ipak to se bude kako treba i da se vratimo ozbiljnim pričama i nekim, da kažem, dnevnim životima. Pridružujemo se čestitkama i ovim lepim željama. Pa sigurno, mislim, na naslovnim stranama, evo danas svuda, svet se oprašta od Siniše Mihajlovića, evo za sat i po vremena će u Rimu početi sahrana. Tužni dani za sport. Tužni dani ne samo za srpski sport, nego za svetski. Znači, Miha je jedna legenda, stvarno i kao čovek, ne samo kao fudbaler, je uvek slao dobre vibracije, dobre poruke, nikad nije ispaljivo neke otrovne strele. Iako je onako važio za jednog drčnog čoveka, ali on takav bio u životu, takav je bio i na terenu, takav je bio na treningu. Pamtimo svi njegove golove, meni naravno najdraži onaj protiv Bajerna u polufinalu na Marakani. To je bila erupcija, ali nekako zavoleo sam ga na finalu kupa. Igrali smo protiv Hajduka, to je onaj poslednji kup koji smo, nažalost, izgubili, ali Miha je svojim ponašanjama, mnogi će se setiti tog, i Štimca, i one kompletne ekipe, onako kao jedan patriota, kao jedan veliki Srbin, kao jedan veliki čovek pokazao na terenu kako se bori i za svoj grb, a i za zemlju koju predstavljaš. Blic je, mislim, danas objavio da prisjećajući se njegovih početaka, pa kažem, moglo je da se desi da on završi u Dinamu, jer je bio na meti skauting službe njihove tada. Njegov brat je bio u policijskoj školi u Zagrebu i već je sve bilo spremno, čak se preselio, odigrao jednu utakmicu za mlade selekcije Dinama, ali nije trebao se ošiša i Ćiri Blažević je to smetalo, a Siniša rekao, ne znači da ne znam da igram fudbal ako imam dugu kosu, i po nekim pričama zbog te frizure je došao u Zvezdu posle. Ima, to je u Vojvodinu, pa u Zvezdu. To je maltene legenda o tome, ali negde Ćiro Blažević iza koga pogreši, kao i za Prosinečkog, on dobro posle prođe u Zvezdi, afirmiše se kao odličan fudbaler, ali svakako Siniša je to bio i ono što kažem, uvek prvo je bio dobar kao čovek. Pa se uvek setim NATO agresije, na koji način je on slao poruke, znate, i oni koji su bili u inostranstvu, njih su klubovi pritiskali, kogod se eksponirao, morao, on je stalno nosio onu majicu, slao je pomoć za svoju zemlju, nastavio je to da radi i naravno da je dobro što nije završio Dinamo, ali Dinamo je bio u to vreme jedan od velike četvorke i ne bi me čudilo, on je rođen u Vukovaru, odnosno žive u Borovu, da je završio tamo, međutim odlučio se za Crvenu zvezdu i napravio pun pogodak. I naravno da ovu akciju koju je Srpski telegraf, čini mi se da je pokrenuo, da se jedna od tribina, dobije ime i ponese ime Siniše Mihajlovića, možda bi to upravo bila zapadna tribina na Zvezdinom stadionu, apsolutno dajem podršku i mislim da Miha to zaslužuje. Neko je isto predložio da eventualno i nacionalni stadion ovi ponese njegovo ime. Dakle, i predsjednik Vučić je, da. Republika.rs, odnosno Srpski telegraf, predložio da to bude tribina jedna na stadionu Crvene zvezde. Vidjet ćemo sigurno u narednim danima i nedeljama šta će se odlučiti po tom pitanju. Svakako da Siniša to zaslužuje i mi treba svi sa ponosom da izgovaramo to ime, pa čak i ono što su i navijači Partizana. Vi vidite kako i mi umemo da se okupimo i da pokažemo da smo iskreni i prave vrednosti, i one koje je zavredeo uvek će vredeti. Ja se sećam i pokojni Mance, i kad je bila ona situacija oko njega, svi smo se tu negde složili, ako smo navijali za ove ili za one boje, tako i oko Siniše, i to je u stvari prave poruke koje šaljemo, da jednostavno stvaramo taj kult, da prave vrednosti nikad se ne gube, nikad ne blede. To je prepoznato i hvala naravno i navijačima Partizana što su na ovaj način odali poštu Siniši Mihajlović. Vidimo da u Rimu, dakle, su zastave, šalove, tačnije, stavili i predstavnici Lacija i predstavnici Rome, za oba kluba je igrao. Takođe, evo, jutros i predstavnici Milana su došli da mu odaju poštu, znamo da je igrao za Inter isto. Siniša Nacionale, to je definitivno u Italiji, oni su ga čak smatrali za svog. Znaju oni da je Srbin,
znaju gde je rođen, znaju kog je porekla, ali su ga smatrali za svog Italijana. On je perfektno govorio italijanski, duži niz godina tamo živeo i deca mu tamo, da kažem, i uče školu i sve. I mislim da i ti šalovi koji su jedan pored drugog kazuju mnogo, jer i Italiji su veliki rivali, pogotovo u Lazio i Roma. Ako vi vidite ta dva šala, jedan pored drugog, i tu je verovatno i Bolonja, i Inter, i ostali, stvarno uspeo je ono što kaže, što nije uspeo možda za života, uspeo je sada, a to je da sve negde ujedini i da eto i u toj tuzi budemo svi složni i jedinstveni. Sahrani će prisustvovati i brojna delegacija iz Srbije, kako je već saopšteno, predstavnici Fudbalskog saveza, selektor, zatim gotovo svi saigrači njegovi iz generacije koja je 1991. postala prvak Evrope. Pa eto, to je najmanje što mogu da urade, to je da odu, da odaju poslednju poštu, da se oproste od Siniše. Mi ćemo naravno odavde, služit će se i u mnogim crkvama i službe, i ono što je karakteristika, krsna slava Siniše Mihajlović je bilo Sveti Nikola. Yes. I upravo će biti sahranjen današnji dan, i da uvek podsjetim titulu koju smo osvojili, odnosno Kup šampiona, 1991. na stadionu Sveti Nikola u Bariju, tako ako je neka simbolika, nema tu nikakvih slučajnosti, tako da ako je mogao da bira dan, a nije birao, mlad je otišao, napustio je mnogo, mnogo pre vremena, pogotovo što je to teško i najteže njegovoj porodici, onda je to Sveti Nikola. Da, i ono što moramo da primetimo, to je bio čovek koji nije pravio skandale, bio je uzoran suprug i otac. Jeste, nikada niste mogli da čujete za njega bilo kakvu aferu, da je neko vezivo za nešto, pogotovo čemu su navodno fudbaleri skloni. Siniša je bio uzoran i otac i suprug i takav je otišao. Da. Da li ste gledali sinoć finale svetskog prvenstva u Kataru? Naravno da sam gledao, ja navijam za Srbiju, kao i svi mi, ali sinoć... Messi je poslednji tango sa Bolonjom. Da, ipak je to sinoć bila Argentina. Mnogo mi je draže što je Argentina pobedila. Negde smo svi, možda najviše zbog Messija. A negde i Argentina. Ja i kad sam bio klinac, recimo, pa te 78. se igralo u Argentini svetsko prvenstvo. 82. je bila Španija. Nekako smo uvek navijali za Argentinu, od tog Maria Kempesa, pa Maradone, posle tu bio i Gabriel Batistuta. Uvek su imali nekog velikog igrača, i mi kao klinci smo uvek ono, kad guraš onu loptu, šutiraš, kad daš neki gol, ili si Maradona ili si bio Kempes pre toga. Prema tome, nama je Argentina, nije to od juče, uvek bila draga reprezentacija, pokazali su najviše na svetskom prvenstvu, iako su onu prvu utakmicu pretrpeli poraz. Možda je upravo to bio signal da će da se vrate, velika ekipa je pokazala da se vratila. Ne kažem da Francuska je loša ekipa, čak možda po imenice Francuska je jača od Argentine, međutim pokazali su kao kolektiv, videlo se od prvog minuta da su ušli snažnije, ulazili su odmah u duele, dali su do znanja, poveli 2-0 i po ko zna koji put se pokazalo da 2-0 je najgori i najteži rezultat. Vratila se Francuska, čak bilo u prednosti, imali smo situaciju u 118. 19. minutu da ste imali 100% šansu za Francusku, u sledećem napadu za Argentinu. Znači, nije bilo kalkulacije, što kaže, igralo se do 10 biterali, da su mogli daju po 10 golova, otvorena utakmica, i upravo je fudbal još jednom pokazao zašto je najbitnija sporedna stvar na svetu, i koliko su ti obrti i mogući, koliko ne možete da predvidite neke stvari, jednostavno svi igraju, znači fudbal svi igraju, fudbal svi gledaju. Videli smo zanimljivu reakciju, naravno u 109. minutu kad je Messi dao gol za 3-2, cela klupa Argentine počinje plače od sreće. Da. Koji trenutak, koji minut kasnije, 3-3, dalje plaču, ali sad od tuge, ne mogu veruju što se dešava, ali na kraju su ipak, eto, pobedila Argentina i opet su bile radosnice. Pa čuli ste i za onu anketu koju su pravili u Argentini. Da li su za to da dožive bankrot u ekonomskom smislu, da odu u kanal ili da osvoje titulu prvaka sveta? Naravno, 99% Argentinaca rekao titulu prvaka sveta, to su i ostvarili i pokazali koliko u stvari vole fudbal, koliko žive za to. A ja se nadam da ćemo imati neki pelcer da pokupimo od toga, da se mi radujemo nekom uspehu naših fudbalera. Imamo dobru ekipu, uvek volim da napomenem. Jedino nam je falilo da smo ušli u tu nokaut fazu. Eto, to je još jednu utakmicu. Mislim da smo zaslužili toliko i
ne bi bilo nikakvih problema. Vidimo sad, danas kruže mrežama, valjda, navodno, fudbaleri Hrvatske u povratku ka Hrvatskoj, kad su preleteli preko Beograda, slikali su se i kaže, evo, Srbi nikada medalja nije bila bliža, misleći da, eto, toliko ne bliska medalja, kad oni lete i preleću Srbiju, mislim, malo. To je, nazvat ćemo jednom simpatičnom provokacijom, da vam kažem. I kuda su preleteli nego preko Srbije. I dobro je što uvek misle na nas, pa makar i na ovaj način, vidite ko je opterećen. Inače, da napomenemo da Hrvatska je jedna ozbiljna reprezentacija, da poslednjih nekoliko prvenstava nije ovo njima prva medalja. Imaju srebro, imaju dve bronze, znači ozbiljna ekipa. I mislim da mi treba da radimo, pa možda i ovo što smo sad prvi put stvorili, jedan kult reprezentacije, gde se kompletna zemlja i šire ujedinila u tome. Više nismo odvajali igrače koji iz Zvezde, koji iz Partizana. Kao nekad što smo imali primere, ako igra Piksi ili igra Savo Milošević, da ga nazivamo koje kakvim imenima. Stali smo iza Mitrovića, iza malog Pavlovića, Strahinja jedno otkrovenje, jedan ozbiljan igrač. Tu je naravno i Strahinja Jeraković i ima tu još mladi futbalera, naravno Tadić. I mislim da naša reprezentacija u naredne 2 do 4 godine će u stvari pokazati pravu snagu, a ono što najbitnije imaju vetar u leđa, to je upravo njihova zemlja, narod odavde i nikada nije bilo ovako kao što je bilo sada. I prvi izazov sad će biti ove kvalifikacije za evropsko prvenstvo, na kom nismo decenijama igrali, mislim, na evropskom prvenstvu, a sada čini mi se da imamo šanse da se kvalifikujemo. Imamo šanse, samo ne treba da preterujemo da odmah osvojamo evropsko prvenstvo. Da se mi prvo kvalifikujemo kao što je bilo ovde cilj, da odemo na svetsko prvenstvo i onda nam to ulazi ukoliko napravimo neuspeh. Ne, veliki uspeh što smo uopšte otišli. Sada je cilj da se plasiramo, mislim da je realno, mislim da igramo, da imamo tim koji može da odgovori zadatku. Vidjeli smo sada i gde su nam neke mane, Piks je jedan ozbiljan strateg, trebamo dati svu podršku i jednostavno da izguramo to, a onda na evropskom prvenstvu kad se plasiramo, zašto da ne, da se nadamo nekom boljem rezultatu nego sada sa svetom. I kada smo kod Argentine, samo još pitanje, da li će Messi uzdrmati kult Maradone? Znamo da je on u Argentini obožavan skoro kao mali bog. Pa Maradona je jedan, a čak i Messiju je Maradona uzor, tako da nikada to neće biti poistovećeno. Međutim, Messi je izgradio sebe, Argentina ga obožao, ne Argentina, obožao ga ceo svet, ali pogledajte u Srbiji koliko volimo Messija i kad je pitanje Mbappe ili Messi, kod nas je 99% Messi, to ću... Pa da ne kažemo Ronaldo ili Messi. Ronaldo i tako dalje, znači sa bilo kim da ga poredimo, Neymar, znači Messi, uvek Messi, i on pokazuje ono što je Siniša, on je čovek. On je čovek i na terenu. Vi pogledajte, tu nema mnogo foliranja. A tuku ga svi. On je glavna meta na terenu, jer se sve vrti oko njega. A kad ode sa terena, običan čovek, ode u prodavnicu, rukuje se, pomaže, i on je iz siromašne porodice, inače potekao, i to su stvari oni pravi, kao što je bio Maradona, pravi bogovi, pravi mali uzori, a to je da si čovek i van terena, a onda i na samom terenu, naravno. Na Kosovu i dalje napredo, i dalje su barikade. Sveti Nikola na barikadama, zbog Kurtijevog terora, Srbi ne mogu u miru ni slavu da proslave. Da, 10. dan. Mesec dana bili dole, kada još nisu bile postavljene barikade. Pre 3 nedelje, to je baš bilo na dan Kosovske Mitrovice, kada je pre 78 godina Kosovska Mitrovica oslobođena od fašista i dali smo dole podršku, ja sam primio jednu plaketu. Uvek volim da razgovaram sa našim narodom dole, da vidim razmišljenja dole. Baš taj dan je bio onaj miting gde su žene poslale jednu poruku Kurtiju, zar i naša deca nemaju pravo da se slobodno kreću i pravo na slobodu. I znate kako, oni dole, kad se probode, znate šta prvo urade? Odu prvo na prozor da vide da li mu ima neko parkirano oklopno vozilo ispred kuće. Ili da je neko sa dugom cevi. Žive u jednoj nepoznanici, šta će se desiti sutra? Vrlo su zabrinuti, nisu uplašeni. Zabrinuti su i vrlo dobro organizovani. To je ono što Kurti stalno zanemaruje. I mislim da ono što očekuju uvek, da kažemo, od centralnog dela Srbije, od nas ovde iz Beograda, a to je samo podrška. Ne treba njima niko dole da ide, ne treba da im šalje motorne strele, da sedimo ovde po kafanama ili kad nam dođe neka žuta minuta i da šaljemo gde da idemo. Šta da radimo mi? Samo treba, što kaže, da apelujemo da slučajno neko nekog dole ne isprovocira. U pitanju su ozbiljne provokacije. Kurti neće stati na ovome. Biće još mnogo neprospavnih noći, nažalost.
i on zna da idu i praznici i sve, i on upravo pojačava sada. On je i ove policajce, da kažem, uzrok barikadama je ovaj ukapšeni policajac, bivši pripadnik kosovske policije. Neće se stati na tome. Oni su uhapsili postove još dvojicu. Sada neke spiskove koji su bili tajni, sada više nisu tajni. Objavljuju spiskove. Sve je to pritisak na naš narod. On se odlučio da ide za strašivanje. I ono što su radili u Leposaviću i onaj upad, što su kao navodno greškom ušli u vrtić sa oklopnim vozilima. Ništa tu nema greškom. Ja sam bio i u Leposaviću i znam kako izgleda taj prilaz. Vi dole ne možete da zalutate osim da odete namenski. Znači, to je zastrašivanje. Sutradan 70 dece manje otišlo u vrtić. On upravo to postiže. Da. I nikad ne treba da zaboravimo da južno od Ibra živi 2/3 Srba koji žive u getu već 20 godina. Suočavaju se sa ozbiljnim problemima. Vi tamo ne možete normalno da odete na ulicu da odete do prodavnice i tako dalje. Da odete u susedni grad. Da odete da posetite svoja groblja. Da posetite manastire. Veliki su problemi. Uvek idete sa tom nekom i sa nekom mišlju i razmišljanjem šta vas čeka na putu. Znači, ljudima dole ono što očekuju od nas je apsolutna podrška. Ne da se mi spremimo sad da idemo dole, ali da znaju i oni znaju da nisu sami. I punu podršku što imaju i znaju i listom veruju, to je predsjedniku Vučiću. Dole kad odete, evo pitajte, odete od čoveka do čoveka. Znači, veruju u politiku koju on vodi, veruju da ih nikad neće ostaviti na cedilu. I to je jednostavno tako. Ima li razlike? Vi ste bili u Gračanici u svakodnevnom životu Srba u Gračanici i u Kosovskoj Mitrovici. Pa naravno da ima. Ovamo, da kažem, taj severni deo koji je sada, i uvek kad pričamo o zajednici srpskih opština, mi uvek zaboravimo da zajednica srpskih opština podrazumeva i 6 opština koji su sa srpskom većinom u južno od Ibra, koje malo ko spominje. A imamo 4 ovde, da kažem, Leposavić, Zvečan, Zubin Potok i Severna Mitrovica. Ljudi tamo žive u geto, ono što sam rekao. Oni da bi došli ovamo do severa i uvek daju naravno podršku svojim sunarodnicima na severu Kosova i Metohije, oni imaju problem. Oni ne mogu da se kreću bez ličnih karata takozvanog Kosova. Oni ne mogu bez onih tablica RKS. Znači, oni su vrlo, kako da vam kažem, vrlo ograničeni. Kada krenu negde, to su velike kontrole. Treba da dođe na sever, zašto je otišao na sever? Treba da ode da poseti groblje, ne mogu da odu tamo. To su ozbiljni problemi. I do njih je teže doneti i pomoći bilo šta. Teže doći, dođete u Štrpce, dođete u Veliko Brdo, dođete dole ispod Leposavića. Znači, iskreno da vam kažem, veliki su problemi. Ovamo na severu, nekako ovde gde su spojeni sa centralnim delom, pa je bilo situacija kao za nijansu lakša. Međutim, evo vidimo sada šta se dešava, podignuti se barikade, ali ono što je najgore, evo juče je KFOR digao tu zaštitnu žicu, bodikavu žicu na prelazu Jarinje. Ne znam šta su očekivali, da će neko da uđe tamo, da pređe, da neko nekog napadne i tako dalje. Bilo je nekoliko stotina demonstranata, da kažem, ljudi ovdje iz centralne Srbije, koji su na neki način žele da daju podršku, ali ono što je greška, ne treba ta podrška, ja ne kažem da su oni imali lošu nameru, ali nije momenat za takvu vrstu podrške. Da se mi tamo tučemo sa svojom policijom, da pravimo ekscese i tako dalje. Kako mi poruku šaljamo? Pa i samim Srbima koji žive na severu. Ne šaljamo dobru poruku. Nije momenat za to, momenat je da mislimo na naše ljude, momenat je za političke poteze. Ja uvek volim u šakovskom smislu za jedan daming gambit, za jedno otvaranje, da u samom početku imate i određene žrtve na tabli, međutim na kraju pobeđujete. To je poenta svega i treba da se držimo toga. Imamo politiku, imamo Srpsku listu koja odlično radi, Kancelariju za Kosovo i Metohiju koja je stalno sa svojim narodom na Kosovo i Metohiji, prema tome treba da se držimo toga. Sada radi politika, ne emocije. Pa kada pričate tako strateški, da li će ikada ova vekovna borba na Kosovu prestati? Pa ovako kad pričamo, neće nikada. Mi nikada ne treba da idemo ka nekom konačnom rešenju, znamo šta vodi to konačnom rešenju. Treba da držimo status, treba da omogućavamo da pregovaramo, razgovaramo, to nikada ne treba da ukinemo. Čak bih ja to nekada intenzivirao, samo da našim sunarodnicima koji žive u Južnoj Srpskoj pokrajini omogućili što bolje uslove za život. Nije poenta, da vam kažem, nije poenta ko će da nam ide sutra u manastire, crkve, da obilazi spomenike i da pričamo da smo nebeski narod ako dole ne ostanu Srbi da žive. Znači,
To nikada ne sme se desi, zato i treba da stvarimo ambijent, ako treba da otvorimo i neki pogon dole, da imaju ljudi gde da rade i ono što ljudi znaju, da i ovih 3000 koji su napustili kosovske institucije, Srbija ih nije ostavila na cedilo, da kažem, centralni deo. Koliko je to hrabar potez? Oni su sada, da kažem, na teret svoje državi, država će to da iznese i apsolutno oni veruju, zato i kažem, veruju ovu politiku, veruju da nisu sami, a mi treba da im šaljamo uvek dobre podrške, dobre vibracije, da ne nasedaju na provokacije koje će u narednom periodu biti i još više nego što je bilo. Nemoj da se iznenađujemo. Idete u susret 101. godišnjici borbe, kakvi su planovi za narednu godinu i kada sumirate ovu, da li ste zadovoljni? Pa malo je da kažem da smo zadovoljni, prezadovoljan sam ovom godinom, ali uvek mislim da može bolje. Uvek može bolje, tako. Uvek može bolje. Idemo susret 101. godini, to je za nepuna 2 meseca, pripremamo dokumentarni film, pripremamo naše akcije i da kažemo susret tome i taj dan sam obeležit ćemo u krugu prijatelja i uvek kad se okupite u krugu prijatelja, kad pričate dobre teme, nekako osjećaj uvek fantastičan. A ja mogu i da otkrijem i ko je najborbeniji za 2022. To je na preobraženje kada smo bili dole u poseti Kosovskoj Mitrovici. Bili smo u južnom delu, posetili smo jedinu srpsku porodicu koja živi u južnom delu Mitrovice. To je paroh Nenad Stojanović sa svojih 5 dece i suprugom, koji živi u porti crkve Svetog Save, opasnom bodljikavom žicom. Naravno, nije to jedina porodica koja živi tako. Međutim, ja sam bio kod njega i nekako on je meni simbol i opstanka i života srpskog naroda na Kosovo i Metohiji i nikada ga niste čuli da kaže jednu otrovnu strelu o svojim komšijama. On zna komu je u okruženju, uvek šalje to i kaže, moja deca će se ovde školovati, ovo je moja zemlja i misija moja je da obnovi hram koji je 2004. u onom pogromu bukvalno zapaljen do temelja, to mu je misija, on će nas posetiti, doći sa kompletnom porodicom, radujem se tom momentu i ono što kaže, pripremamo posle za 102. i tako dalje. A inače, evo dok mi ovde pričamo, evo baš mi je stigla i poruka, upravo se štampa novi broj borbe, baš na Svetog Nikolu, gde ćemo jedan deo upravo ove priče sa Kosovom i Metohije preneti. Ja mislim da ćemo sutra ili prekosutra ispričati tu priču i ovde kod vas na studiju. Da, da. I dalje su teme iste, fokus je na kulturi. Isključivo na kulturi. Ali dobija veći broj strana. Tako je. Danas štampamo prvi put na 40 strana. I to neće biti samo zato što je novogodišnji broj, pa smo imali više nekih priča, ne. To je samo uvod u ono što će se desiti u narednoj godini, a to je da ćemo izlaziti 2 puta mesečno. Tema materijala ima onoliko, naše samo da to spakujemo, da afirmišemo, da više pišemo o tome, jer Srbija je pre svega zemlja kulture i tradicije, a nam ostaje onaj lakši deo da sve to o čemu pričam prenesemo i u naš časopis. Ono što moramo svakako da pomenemo su vaše humanitarne akcije tokom cele godine. Poslednja na kojoj smo bili je pravljenje novogodišnjih paketića za decu. Kako je to prošlo? Jeste, fenomenalno. Vi ste to ispratili. Naravno da ste vi mediji, pogotovo Studio B, koja je naša, ja nekad gledam da smo jedna kuća, počeli ste u zgradi borbe, da jednostavno više pričamo o tome, da uvek pozovemo da se svi koji su u mogućnosti priključe. I to ne treba da radimo samo pred novogodišnje praznike. To treba da radimo tokom čitave godine. Upravo sam rekao da. Akcija je uspela u potpunosti. Čak i ona najveća očekivanja koje smo imali prevaziđena su. To je odlično. Ovo je stvarno bilo da će biti mnogo više paketića, mnogo više ćemo dece usrećiti. Bilo je tu i odeće, i slatkiša, i slaniša, i pribora za higijenu, školskog pribora i naravno više šahovskih garnitura. Želim ovdje da napomenim i volim da decu motivišemo da što više deci igra šah, ne da bi se svi bavili šahom, nego da bi ih naterali da malo razmišljaju, to je vrlo bitno, koncentraciju, tako je, da ih motivišemo u tom pravcu. Posle oni koji budu pokazali afinitete, pravit ćemo male i velike vele majstore. Vi ste zagovornik toga da šah treba da uđe i u škole. Zagovornik i mi smo u toku i razgovora, ti razgovori će trajati. Hoće li se realizovati? Da kažem i duži period. Jer problem će glavni biti oko nastavnog kadra. Ali ono što je najbitnije je da smo naišli na podršku i mi ćemo to realizovati upravo ovo što sam i rekao. Što više deci igra šah, da se razvijaju prave ljude, a na kraju oni koji pokažu najviše afiniteta, pravit ćemo neke nove Ljubojeviće, Gligoriće, Alice Marić i tako dalje, da svi zajedno uživamo u toj viteškoj igri. Da, a gotovo je pojedinačno prvenstvo Srbije u šahu. Kako je sve proteklo? Proteklo je fenomenalno, bile su velike borbe u Bajnoj Bašti. Ivić je drugi put za redom osvojio titulu, baš u posljednjem kolu je imao derbi protiv Inđića, pobedio ga je,
a to je u open konkurenciji, a u ženskoj je pobedila selektorka Irina Čoljuškina ispred Marine Gajčin. Ona je od prvog momenta, znači prvu partiju izgubila kao Argentina i narednih 7 partija je pobedila, izbila na prvo mesto, tamo je ostala i tako da šaljemo iz Bajne Bašte jednu dobru poruku, derbi, mečevi i idemo u susret nekim novim i šahovskim partijama i turnirima. Hvala vam puno. Bilo je još jedno predstavanje koje možete pratiti na našem YouTube kanalu. Vraćamo se brzo.